Znači paljenje ove kocevke. Ti prišao miješaju me. Pa onak je. Onako ti je staranje. Molim da se stavljaju. Znači, pisaš gas. Pisao gas. Staviš ovu podlogu na start. Pustiš gas, start ti ostane. To ti je samo zadržat. Dobro. Gas na ruški. Da ne moraš tamo. Ima, ima malo napumpat. Malo napumpat. Potegne i ovo je čok, čok je gore. Dobro. Čim ti upali pod čokom, vratiš ga prvo na pola, pustiš nek se ugrije, onda ideš skroz dolje. Dobro. Dakle, znači paljanje. Potegla je, čulo se. Vratim. Otvoriš. Kad daš gas, vrati i radi normalno. Gašenje. Stop. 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 Odlično. Četiri palce na jedan. Nije dugo radila, a? Nije dugo radila. Ili se da malo sve zapođe.